Ponovo mi i podsjetili smo vas na današnji hit dana, našu sjajnu Anu Bekutu i pesmu Metar. Ona kaže ljubav ponos je pobedila, ono što mi znamo je definitivno da kvalitet uvek pobedi, da uvek nadvlada kvantitet, tako da u hiperprodukciji uvek postoje pesme koje se izdvoje, nađu put do publike i obično su te pesme one koje su kvalitetne. Ali ko će o tome bolje da govori nego neko ko ih stvara, neko ko ih onako osjeća i iz duše ih podeli posle sa publikom, kompozitor Slavko Stefanović Slavkoni. Dobar dan, dobro nam došao. Dobrodošao, Slavkoni. Dobar dan i vama. Kao što sam i rekao, dok je bilo ovako ne javno, stvarno ste fenomenalno izgledate i svakim danom sve lepše. Mislim, da, u svakom pogledu. Izgleda nas dugo nisi video. Da ti kažem, pa nije, pa koliko ti nedostajemo tačno meseci. Pratinja vaše emisije, da, da. I primetio sam da nekad sto ti možda smetam, bak te ovako malo te zaklonim. Presečem i noge, pa moramo da zovemo. Danas ništa ne smeta, sve je na svom mestu, koliko možemo da primetimo. A ni ti nisi loša. Pa nisam, i to smo i pričali pre toga, da vežba, red, rad i disciplina. Znači, znam da si i ti vrlo aktivna u sportskom pogledu, a i ja sam. Stvarno, mene tenis održava i psihički i fizički. Znači, sve moje stresove i sve moje probleme neke, čini mi se kad odem na taj teren, to je... Sve izbači, sve ode sa onom udarcima, loptic. A gde igraš kad je zima? Pa igram, ima tu par balona, par pokrivenih terena, normalno koji imaju i grejanje i sve, tako da uvek imam to prijatelje neke sa kojima igram. Koliko puta nedeljno je potrebno za dobru kondiciju? Boga mi, tri puta sigurno nedeljno. Dobro, dobro, uklapa se u ono što su nas učili. Svaki drugi dan, otprilike po dva sata. To je taman, da se telo odmori. I merim, imam i ovaj... Uglavnom sad svi mi imamo ove neke satove koji... Možemo i da snimimo to evo sad. Ne, nego samo da vidimo, da gledalcima prikažemo šta se to meri. Pa meri se rad srca, meri se kilometraže koju pređete, to mi je najbitnije. Znači koliko mi pretrčimo, koliko kalorija... I koliko ti pretrčiš? I koliko bude za jedan trening? Eto, da čisto otkrijemo našim gledalcima koji nemaju sat. Da, nisam ja teo sad da se hvalim. Ne, nije, pa nisam ti rekao da je to firma. Ali je stvarno svi imaju koji uglavnom trče i to sad koriste ovo i to je vezano sa telefonom normalno i onda tu prikaže. Ja recimo za jedan takav termin od dva sata, Boga mi pretrčim po jedno 4-5 km. U tom, tako da je to super. To je super. I koliko je to u kalorijama? Šta kaže? E, pa to ne znam. To ne znam, ali to mi stvarno ne treba. Ja nisam nikad imao problema sa tim, to ne gledam. Samo mi je bitna kilometraža da vidim koliko sam pretrčao, da sam se dosta iznojio i to mi je važno. Pa valjda sad ovi moderni aparati kao što je i telefon mobilni koji broji korake, kažu da je valjda cilj 10.000 koraka dnevno. E, ja to preteram. Ti to pređeš, pa da. Po 12, 13, 15. On obrne igricu, zato i ne zna. Zato i ne zna koliko je to. Ali u svakom slučaju se vratimo mi na ono od čega živimo. Od čega smo mi te razvali. Ne, ja živim od tenisa. Ja sad hoću da krenem na... Da ćeš nastaviti tenisku karijeru u profesionalnom smislu. Čuvaj se novače. Pa evo, dobro, vaša najava od malo pre. Znači, Ana Bekuta je izbacila sad novi album i što me raduje, vidim da ovi kvalitetni pevači sad počinju albume da izbacuju, što je... dobro i stvarno više ponude i veći izbor za ljude, da im se svide. Jer znate kako, kad se radi jedna pesma, to je jako teško za kompozitora, mnogo teško za kompozitora da se tu pogodi ono pravo nešto. Ovako, kad kažu platite 2-3 tiketa ili 4, dobit ćete valjda nešto. A ovako sa jednim tiketom je stvarno puka sreća. To je stvarno i muka i puka sreća da odmah dobijete kombinaciju. A i ovo što ste rekli, kvalitet, ja sam uvek za to i stvarno mislim da on uvek nadvlada kvantitet. Znači, kad je nešto kvalitetno, i skuplje je, i platite ga, ali... Ali nije mačka u džaku, znate šta ste dobili? Da, moram samo ovo da kažem, recimo ja ranije dok sam još svirao i dok sam imao svoj neki band, pa u rodnom gradu, tamo u Prištini, pa bila je jedna kafana gde sam svirao i pre mene su svirali tu neki momci koji onako, šta znam, ajde da kažem, nisu bili baš. Prosek, tužni prosek. I jeftinije je to bilo mnogo za ovog gazdu.
ali je kafana bila prazna. E, pa to je ono, moraš da daš više da bi više dobio. I onda je mene zvao i ja normalno kad sam rekao cenu, on kao, jo, pa kako. I ja mu onda izračunam. Pa ti se isplati više da platiš ovu muziku i da ti konobari stoje prazno ili da platiš kako treba pa da bude puna kafana. I više da se popije, više da se pojede. Ti da ispričaš pevačama kad dođu da dobra pesma nije luksuz nego investicija. Nije, stvarno. Ja to isto kavim. Ali oni nekako, većina od njih više obraća pažnju sada na trend. Da, kad su ženske u pitanju, ženski deo... Ženski takmičari, što bi rekao Popović, da. Oni gledaju frizure, ovo sve. Ipak je glavna pesma, kad ima pesme, bit će svega. To je to, tad možeš da bučeš i haljinu za devojčice i da napraviš sam frizuru ako je pesma dobra. Ako je pesma dobra, niko neće popiti. Baš to. Tako da je to... Ali dobro, mislim, kažem... S kim sada radiš? Hoćeš da nam kažeš sad nešto što se krčka, ako smeš da otkriješ? Smem. Evo, sada za par sati... Evo, gleda na sat. On je stvari James Bond. Za par sati, evo, Jeca Kostos dolazi da snimi jednu novu pesmu. Ili ona radi album, ali jednu novu pesmu, a mogu da se pohvalim, eto tako, da je ona stvarno za jednu moju pesmu od pre 5 godina, to je ona pesma, ona ne zna za mene. I kasnije ćemo je čuti, definitivno. Sa Grandog festivala, mislim da je bila. I evo, kaže da je, eto, tolike godine su prošle i ona sad radi ekranizaciju, da, spot radi za nju. Pričala nam je to kad je bila ovde. Zato što je traže na terenu, koliko sam razumela. Jeste, rekam je, stvarno, uvek je pevam, kaže, i baš je vole i ovo, ono, i kaže, rešila sam eto da im sad i spot. Da je pokloni spot. I hvala je, mislim, to je baš čudno da neko posle toliko vremena... E, nije, u posljednje vreme se sve češće dešava. Ja sam primetila, dosta pevačica nam dolazi ovde i pričaju i kažu da neke pesme publika prosto izvuče iz... Da, da, ali lepo je to od nje što je ona ipak to htjela da... Da mu udahne novi život, zapravo. Da, da udahne novi život. Mi već neko vreme s Jelenom pričamo o tom novom albumu i stvarno smo nestrpljivi da čujemo, jer nam stalno otkriva pomalo. Ne znam, imamo ovakvu pesmu, imamo onakvu i čekamo. Valjda će uskoro da bude gotovo, pa ćemo da čujemo. Pa biće, ja mislim da je to sve pri kraju. Ali nije mogla ni ona, stvarno... Pa dobro, naravno, žena je dobila dete prošle godine. Nismo ni očekivali da se vrati brzinom svetlosti, neka odradi svoje. Kad mi je pozvao, kaj ne, nije sigurno dolazim, nego samo da se dogovorimo pred... Ne, Jelena je odgovorna. Htjela sam da pitam jedan prosto fenomen na estradi koji sam primetila, da trendovi traju jedno izvesno vreme. Ti neko, kao neko ko radi dugi niz godina, sigurno znaš o čemu pričam. Znači, 5 do 10 godina je nešto što je trend, ali u suštini uvek ostane samo dobra pesma, ono što smo pričali malo čas. Jest. Ja stvarno pesme i ranije, kad sam dolazio kod vas, i ranije smo pričali da pesme nikada ne delimo ono na zimske, letnje. Znate ono letnji hit, zimski, to po godišnjim dobima. Nešto brzo pred leto i nešto baladu za jesen. Ono mi se sviđa prema izvođačima, prema muzici, prema žanru i prema godišnjim dobima. Da, i znam da smo to pričali, ali ja se nadam da će se ponovo vratiti, ne mora to u tom obliku, ali što kažemo, kvalitetna pesma mora da opstane i ovo sve sada što je možda neki trend, promenit će se kao što je bilo jedno vreme, su bile neke, da kažem, zurle i gočevi, jedno vreme nekih 4-5 godina je to bilo kao nešto aktualno, taj neki ritam, pa je to polako izumilo, pa je krenulo ono, sećam se nešto, Viki Miljković, Crno i Belo, malo kao neka gradska urbanija varijanta, pa i to malo, pa sad ovi DJ-evi, sad ovo, pa se nadam da će... Ja moram da te pitam da smo kod DJ-eva, ja se oštrim ceo dan, ali ja se oštrim ceo dan. Nemoj, molim te. Ja sam u najavi emisije danas rekla, nama dolazi jedan gost i nešto sam tu, ne sjećam se tačno šta sam rekla, neće gledalci zameriti, ali rekla sam, on ima trendove koje podržava, ali trend koji uopšte ne podržava, pa ćemo ga pitati da li se nešto promenilo u tom segmentu. Ne, ma kako, nije se promenilo, ja to stvarno, ja sam to uvek rekao, muzika je ta koja mora da nas podigne, znači mene muzika... Šta se tebi desilo na putu do Košutnjaka? Kada si rekao da si se naježio? Pa jesam, evo, stvarno, pošla mi je suza. Znači, kad je slušao sam neku pesmu i tako mi je odjednom krenula suza. Ti slušao instrumental ili čitavu pesmu? Instrumental je bio, ali tako je, znači, muzika je ta koja te pobudi i ona ti izazove i tugu i raspoloženje. Mora da se desi hemijska reakcija u organizmu da bi neka pesma postala hit. Kako može na neku, eto, neću više da pričam. A dobro, ispaše da imaš nešto protiv, ti sam nemam stvarno, ali ne razumem. Imam utisak da onda ta publika uopšte to ne sluša, da je ili, da kažem, ili nadrogirana, pa ništa neću i samo
ono bum, bum, bum. Samo gruva. Eto, znači oni su jednostavno tada operisali ovdje. Ali znaš šta je to, znači tebi Ivana da objasni, o čemu se tu radi? Možda sam ja prestaro, ja. Ne, ne, nisi prestaro, nego znaš zašto DJ mora da ima pevača? Ona ne bi minut izdržala u tome. Mora da ispriča, da. Mora da ima nekog pevača sa sobom, svaki DJ, MC ili bilo ko je dodatak nečem. Jer pevač mora da nosi pesmu. I tu postoje pravila. Pa dobro, jes, ne, ne, čuo sam ja to, nisam ja. Čuo si da ima i pevača, ja? Čuo sam, da. Klikne on to na YouTube-u 100%. Tu kliknu, znaš to, ali generalno, taj neki deo koji em što recituju, em što onaj autotune, što znači samo nešto mrmljaju i ne razume se. Sve su svemirski glasovi, nijedan nije ljudski. To je svemira, to je glas iz svemira. Da, sve i svemir, nije su druga. Da, to je. Vas i ono javi se, javi se, ali ali ajde sad da poslušamo jednu divnu pesmu koju si ti radio, koja je onako baš laganica. Kafanica, laganica. Ajde da čujemo, verovatno će ovi DJ-vi da me pljuju sad kad budu ovu čuvu. Nema veze, tamanu pauzi pa im odgovor. Muzika po žanrovima, tako da svako svoj žanr ima. Ovaj, za tu pesmu da to da kažem, to je pesma stvarno mnogo vrckava i pevaju je devojčice, evo možda 5-6 godina, jer je tako, kažem, kafanica, laganica, to ulazi u uši. To peva moj prijatelj Koke, Semir Cerić Koke i u Bosni je stvarno hit, ali ovdje još možda nije, ali bi trebalo možda da... Da kažemo da uđe možda u tu neke skadarlijske te kafanice. Pa ajde da probamo. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napije. Tu je moja raja, tu me rakom tugu sakrije. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja raja, tu me rakom tugu sakrije. I tamo ti ne važi odakle si košiša si. Važi, jesi li raja ili nisi, kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. We'll be right back.
sad kad pričamo o tome kakva pesma treba da bude, rekli smo Kafanica Laganica, Slavko Stefanović, naš gost, ako ste se malo kasnije uključili, kompozitor. Jednom prilikom je rekao pre jedno, pa ima malo više godina, da svaka pesma mora da ima ideju vodilju, misao koja nosi prosto čitavu melodiju i kad imaš tu, da kažeš, jednu rečenicu koja nosi celu pesmu, lakše ti pesmu da napišeš. Pa ja sam to već nekog puta rekao u ovoj emisiji da nekad radim muziku bez teksta, znači onako na neko, a nekad radim baš na tekst. Evo, moram ovo recimo da pomenem sad. Radiš nešto sad za Šerifa Konjevića? Jeste, no... I znam da se pominje neki čep u boci. Jeste, ja kako si obavešteno, to je... Na novinu što ćeš. Da, taj tekst je uradio moj prijatelj Dragan Radonjić i on mi je slao tako... dosta nekih tekstova, ali ja samo pogledam ono i samo vratim, brate, nije mi ovo dobro. A inače smo dobri prijatelji. Sad on se ne ljuti, normalno zna da ja tu... No dobro, to je kao cipele, ne možda kaže da ti nešto odgovara, kad prosto nije to to. I vraća mi ništa, on nije ni pitao šta to. E, i onda pošaljem jedan tekst i ja čitam i samo jedan deo, a on ide ovako, kaže, volim i tvoje mane, jer svako mane ima, i mali komad čepa u boci prećutim zbog dobrog vina. Znači, to mi je... Znači, šta su sitnite sprem tako krupnih stvari? Tako me je to ponulo da sam mu ja samo vratio poruku, napisao sam za 10 minuta imaš pesmu. Znaš, mislim, gotovo. I ja sam seo odmah za klavijaturu i tako me to... Ponelo te, to te ponelo. I to je izašlo, što se kaže, u jednom dahu. I evo tu pesmu će Šerif Konjević... Kad možemo da očekujemo to? Pa ja mislim da, obzirom da ja idem sad za Ameriku 29. nešto neće biti tu, negde u martu bi trebalo da... Business or pleasure? Yes, of course. Both. Znači, jedno i drugo. Neće da bude samo posao, ni samo zadovoljstvo. Da, idem za Ameriku i stvarno i ovako pleasure, zadovoljstvo. I idem Anici Milenković tamo, znate našu... Znamo, da. Radit ću jednu dve pesme, jer ona isto hoće da se malo aktivira. Hoće da se vrati odavde ili će tamo da snimi? Ja to ne znam stvarno, ali ona je tamo već duže vreme, ali verovatno hoće da se ponovo malo aktivira i da... Pa šteta bi bilo zaista za takav glas da se ne aktivira, ali pročitala sam baš neko je u novinama, sad ne mogu da se setim koje su novine bile u pitanju pre neki dan, pitalo sećate li se Anice Milenković? I eto prilike da nas i ti na nju podsjetiš. Da, na Lančiću baš. Ona je kao vrlo mlada ušla u ovoj godini. 13-14 godina. Tako je. I bilo je dosta uspešno i to, e sad, putevi su čudni gospodinji. Dobro, ona završila Americu, udala se među vremenu, drugačiji život vodi, ali ljubav prema pesmi. I ima nekoliko pesama, ja ću raditi dve, pa ćemo da vidimo šta i kako. U kom smeru ti voziš, ovo sam htjela samo za Anicu, kada ti pozove neko ko se recimo vraća na estradu ili vraća na scenu, napravio neku dužu diskografsku pauzu, da li ti moraš da obaviš neki razgovor, da vidiš u kom je sada raspoloženju? Uvek, bravo. Da vidiš, ne može neko da peva sad, ne znam, idemo diskoteka, svi na noge, a recimo više mu leže neka pesma. To je pravo pitanje. Ja stvarno volim da, eto, da kažem, kao obavim razgovor sa... Ko psiholog. Da. I pričamo malo, imamo šta... Jel spremiš pitanja ili kako te put nanesi? Šta ti misliš, šta bi volela sada, kako... krojača, znači ako, mada sad je sve gotova konfekcija, ali ranije recimo odeš na probu pa ti uzme meru i kaže hoćeš ovo ovako, hoćeš ovako. Tako i ja isto. Kakav hoćeš otprilike da budeš tekst pa popričamo malo da imamo šta je. I koje su to teme o kojima se pevaš? Tako može da iznese? I onda, ona mi je rekla ovako, kaže ja hoću sad, više neću da pevam lagane pesmice neke o pesmičice, nego hoću da bude stvarno pesma dobra. Tu sam ja stvarno majstor da napravim kvalitetnu, dobru, sa mnogo pevanja i to. Tako da sam ju uradio dve pesme, ona kada je čula, veruj mi da je presrećna i jedva čeka da dođem. A evo da pomenem i to da, kažem, radim Jecu, sad te neke tri četiri koje treba da završim do sada. Adnana Nezirova, nešto... O, pa bio nam je Adnan prilječ. Da, ali nije htio da kaže. Znaš da nije htio da kaže? Ali mi je rekao, ajde, reci ti. A dozvolio je da se kaže. Vidi, ja sam znala da si ti u pitanju, ali rekao, da li da kažemo? I nas da rekao, ajde, ako on neće da priča, nećemo ni mi. Juče smo snimili, to je stvarno isto mnogo dobar pevač i... Hoće da se sresti u Americi? Hoćemo, hoćemo. Pošto znam da ide i on. Sa Marijom Šerifović je gore. Samo je ti ne idemo u Ameriku, svi odošli u Ameriku, viš ti to. Spakovat ćemo se. Pa možete, mada jedina stvar što mi nije trenutno po volji je to što
Ovde mislio sam da pobegnem malo od zime, ali ovde nema se zime, a tamo posle 28 godina u Floridi je hladno, znači uključili su grejanje, pa dajte ljudi, ja hoću da malo... Zašto? Ali može se to sve da promeni do 29. kad ti putuješ, ali ono što je interesantno meni ovog puta, obično si u Ameriku išao da vidiš svoju decu. Jeste, sad... I ćerku i sina. Sad su mi svi ovde. Što je konačno lepo, pretpostavljam, za roditelje. Da, bilo je prelepo i za Novu godinu i za Božić. Bili smo svi na okupu, sem i oca koji je radio u Novom Sadu. Dobro, neko mora da radi, mislim, muzička porodica. Neko mora da radi. I oca mora se da radiš. Iako mi verujete, pustili smo VHS kasetu od pre možda 30-ta godina, ono kad su bili oni... Maletki, pa ste čekali manje, 25 godina. Dobro, kad ste bili... Jesi, kad su bili potpuno mali i to je bilo takvo smenje, kad su... Videli sebe, da. Da, kad su videli sebe i onda... Isto sa ove istorijske distance, znaš. Da. A dobro, to je baš lepo. I onda mene normalno izvezali za moje repove, pa ne znam, za bele čarape, pa ovo... Pa dobro, moda bila drugačija, mislim. Koji si seljak bio, ja. Pa dobro, to je moda. Trebalo da im poželiš da njihova deca njima puste tako, jednog dana. A pustit će. Svakako, karijere. Dovoljno da otvore Instagram i Facebook. Neće uopšte morati da se muče. Njima će to biti još dostupnije. Neće tražiti VHS po podrumu. Ali sad, ono što sam htjela da pitam, to je i oca treba da objavi pesmu i nešto zabušava. U čemu je, zašto prolongira? Dobro, ja znam da je prošli put dosta radio u studiju kada mi je bio ovdje. Jeste, radio on i sad. Znači, on sve ovo što sam ja pomenuo, sve on to radi, aranžmane, tako da sam... Barabar, što bi reći. Jeste, barabar i to baš... Muški. Većinski je vlasnik. Aranžmane. Znači, ti radiš kod njega zapravo. Mi pričamo sa mlađim gastom. Ali njegovu pesmu je završio i sve je spremno. Gde je zapelo? Pa nigde. On je, ja mislim da je čak i snimio jednu emisiju, koja će biti kao premijera, ali to tek sad, a čeka isto i za spot, pa valjda to sve odjednom da izvrši. Ali je gotovo sve, znači... Kako se zove? Pesma. Ja mislim da se zove, ili je to barem bio radni naziv, kao Sve mi dobro ide, tako nešto. Upa, lepo. Taman jedna za 2018. Ovako, da se lepo uđe u 2018. Pozitivna je pesma, kao sve mi dobro ide, što i tebi želim, kao, znaš, kao toj ribi. Pa, eto, pa ti. Tako ti je, kako si, tako su se karte izgledale. Ne znamo šta peva, ali mi vidimo, zahvaljujući društvenim mrežama, da njemu u ljubavi dobro ide. Pa i to isto. To ide sve zajedno, znaš, kad krene jedno zadovoljstvo, onda se samo nižu. Jeste, vidim da ja se u to ne mešam, samo mogu da kažem da je sve okej. Ček, ali ti imaš i ćerku, ti se kod sinova ne mešaš, ali kad dođe zet, šta ćemo onda? Boga mi zet postoji. Ne, nego zvanično zet. Sad ovo nezvanično, mi ništa još dok se ne registruju. Da. Ona je i dalje malo ovako na relaciji. Amerika još uvijek je tamo vezana, što i poslom, a možda i ovako. I emotivno. I emotivno možda, nemam pojma to, ali u principu stvarno ne znam kako to opstaje na daljinu. Aha, vidiš me, počeo već pravi. Nije, to sam ja pitala malo čas kako veze na daljinu. Mnogo su daleko, Amerika, Srbija, nije to blizu. Nije lako kao spremiti se do Beča i skoknuti. A ovaj sin najmlađi, on je, hvala Bogu, i on se vrati iz Amerike, pa je potpisao za makedonski prvo... On je futbaler, ali tako? Kolman, za makedonskog prvoligaša Skopje. I on je sad tu i hvala Bogu, malo mi je to bliže, pa možemo i da skoknemo malo do tamo. E pa dobro, lepše je kad su deca blizu, pretpostavljam, roditeljima. Jeste. A verovatno i njima, lakše i lepše. Oni će shvatiti, vidi, svi ti koji su otišli daleko će shvatiti koliko su roditelji dragoceni kad dobiju svoju decu. Ma sve će oni... Što za čuvanje unučića, što za... Sigurno, sigurno. Neke stvari se uludo pričaju da se u tu vodu ne zgazi. Ja dosta puta kažem samo kad bi mogao da... Nadam se da ću doživjeti, pa kao oni Mapetovci, ono, znaš, kad se ne gledam, da mi samo da se smijem, ono što su oni meni radili, pa njihova deca njima, ja kažem, ne, vidiš. Sopka, isto si ti tako, ja sam li ti rekao, i to je to, i okreneš se i odeš, i ostaviš ga samog da se muči, sve znam. Ali dobro, nek se živi zdravi. Hvala ti puno što si bio danas sa nama. Hvala na gostovanju, lepo smo se ovako podružili i ispričali. Najavili smo novosti iz tvoje i ocine kuhinje, pošto ti si sad pomoćnik šefa. Pomoćnik, da. Ja sam sada kao neki PR malo, ja idem šefa.
On je za odnose s javnošću, a kod Joce je kasa. A Joca je kod Joce je kasa. Ništa, Joca da dođe s tom novom pesmom. Nećete me prevariti. Ali dobro, i lepo je da deca malo više radi, da roditelji sad više odmaraju, ja to potpuno podržavam. Hvala vam najviše, kažem još jednom, kao i uvek, vrlo mi je prijatno i vrlo brzo prođe ovo vreme sa vama. Molim te da šeruješ sa YouTube-a na svoju stranicu i na sve svoje društvene mreže da si bio kod nas. Da, da, svakako kad mi ono date vi... Jeste, link na YouTube, da, kako? To definitivno. To uvek kažemo, zato što ima ljudi koji možda nisu stigli danas da vide kako si briljirao ovde. Tako da prosto mora to da se ponovi. Kako pored vas da ne briljiram, kad me samo bombardujete svakakim pitanjima, tu nema... Čovjek ne može da ćuti ovde. Nema da se ćuti. Hvala ti puno još jedan put. Sad slušamo tu Jeleninu pesmu od pre 5 godina koja će dobiti novi život. Da, hvala.